Puh. A? Bome. Sendvič od $80. Totalno nije bilo bitno da li razumete išta što priča ova divna Japanka. Poenta je bila samo da gledate, da vam krene ova balica suptilna niz levi ili desni stran, ovaj deo to usne, čega već. Mislim, jezivo. Vagi, najskuplja govedina na svetu, jedna krava. Znači, ove krave čak idu na ove... Aukciju. Aukcije. Da. Evo ti, jedna je prodata za 400.000 eura. Može veriš ti krava se prodaće? Pa da Rolls Royce, dva Rolls Royce-a možda kupiš za te pare. Pa dobro, baš ne možda dva Rolls Royce-a. Koliko možeš? Pa Rolls... Jedan i... Jedan. Jedan je... Jedan i zimsku opremu. 351. Tako 350. Da. Eto. I ostaje ti 50.000 da možeš kupiš garsonjeru na Karaburmi. Da. Znači, imaš za 400.000 evra, imaš Rolls Royce i garsonjeru na Karaburmi, da te boli uvo, da živiš ko bog, razumeš? A ne, ti kupiš kravu. Kupiš kravu koju ne možeš čak ni da voziš, druže. Kapira? Nevrovatno. Ovaj, bez sve šale, sada ko ikada budete bili u prilici da ovo naručite, ne dajte da vas zabraju koje kakvim pričama i ostalo. Znajte samo da je Kobe govedina iz grada Kobe. Tako je. Najkvalitetnije dobija se isključivo od kastriranih bikova. To su najjači bikovi, evnusi bikovi koji ono, imaju izuzetno visoke glasove i to je to. Ima čak i par lokala u Beogradu koji služe Vagi govedinu, pa ako ste gurmani i ako vam nije žao da potrošite te pare, je to prijatan. Da, ja sam našao i googlao sam nešto i postoji jedna mesara koja mi je poprilično blizu kuće, stana. I kao piše da imaju, ja to prosto ne mogu da verujem, ali ću morati da svratim da vidim baš koliko je. I ako budem kupio, snimit ću kako pripremam. Pa ću da pustit ćemo. Aj, super, baš mi zove. Što se mene tiče, i dalje sam u varijanti leba, masti, soli, aleva, paprika preko i to je to. Na dobro, da. Sad ćemo malo da se vratimo u realnost nakon ove Vagi govedine i to. Nećemo danas pričati, pričat ćemo za start, za početak o ovim nekim slanim stvarima i tako dalje, malo kasnije. Može. O nekim slađim stvarima, pa ćemo više pažnje posvetiti tebi, Iva. Dobar si, dobar. Daćemo vam i neke predloge i ako volite da se bavite oko kuhinje, oko tih stvari, da kuvate, da prčkate, da pržite, spremate, ne znam, sve što ima veze s tim gurmanlukom i nekim finim stvarima, dekoracijom i ostalo, imat ćete bukvalno tonu nekih klipova da pogledate upravo ovdje kod nas, da dobijete neke zanimljive ideje. A sad se vraćamo u realnost i dajemo vam jedan predlog za... Ručak, večeru. Da, doručak. Šta znaš da spremiš ti? Pa ja znam da spremim, pa gledaj, generalno znam sve. Gulaš, znaš kakav gulaš znam da napravim. Od divljači, odem, uzim divljač, isiskam na sitne komade, stavim prvo tri glavice luka da se dinste i to meso, da se fino dinste, malo vode, to fino, tamo da prekrije nekih sat, dva, da se to, znaš, da bude mekano. Mora da, zašto je od divljači mjesto kruta. Divljač je kruta. Tako je. Tako je. I onda ide sve to top. Znaš kako bude onako... Šta dodaš pa sipaš vino neko, šta sipaš? Malo bijelog vina, da. Belo vino? Da, da, da. Gulaš sa divljač? Malo bijelog vina. Belo vino? Da, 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 bijelog vina malo. Belo vino? Da, belo vino, da. U sebe ili u gulaš? Pa i u sebe i u gulaš. Belo vino? Da, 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 da. U gulaš divljač? Dobro, čekaj. Ja se šlogirao se neki kuvar sad, 100%. Jamie Oliver ima moždani udar u ovom trenutku, znaš? Što se šlogira? Jamie Oliver sedi kod kuće sada i kad je Iva izgovorila ovo, on je ovako, uvatio se za glavu. Glaga za bola! Pa nemam, pa šalim se, otkud znam, možda ide i belo vino, ja sam sve sam nešto nekog viđenja da u ta neka, pogotovo kad je divljač, ono da mora crveno, ali dobro. Nema pravila. Nema pravila, tako je. Sve je to stvar ukusa. U ljubavi i ratu i kuhinji nema pravila, što se, kako kaže stara, bolivijska izreka. Tako, i onda napravimo one domaće njoke, znaš, onako malo, uff, ja... Domaće njoke, napravi, ti ih razvučaš. Majke me. Ma idi, pa ne razvučim ih. Pa kako si ti single? A? Ko kaže da sam single? Ko ka... Ozbiljno, što je zašao na tom planu, jeli? Kako sam na planu, da. A? Ko kaže da sam single? Šta je zašao pričati ljudima, znaš koliko to ljudi zanima sada? Da, baš me, baš je meni sada da ispričam ljudima. To neka prate pa će možda... Saznati, ja. Držiš u tajnosti svoj ljubavni život. Sad si prava ona javna ličnost, poznata ona. Znaš kad ona kao, jednom sam se opekla tako da sada ću svoj javni život, ovaj privatni život držati van očiju javnost. Znaš, to ti je ekvivalentno onoj rečenici kad kažu, pevačice neki kad pitaju, kao pa kako šta, pa da, sada živim na relaciji London-New York. London-New York čačak. Znaš ono kad kaže.
Pa kao tu sam, kao ono, Beč Beograd, kao, znaš, putujem često i tako, pevam, spremam novi album. Hoćeš da mu otpevaš nešto? Ne mogu, izvini, nešto sam promukla. To je taj razgovor, eto, to ti je, evo ti, ako zamisli intervju s nekom poznatom pevačicom koju si želao da vidiš, to ti je to. Da. Ne moraš ni da ga gledaš. Bukvalno. Da. Sad si čuo šta bi rekla. Sve na isti kalup. Da, samo ubaci ime koje pevačice želiš. Da. Dobro. Rekli smo da ćemo da vam predložimo šta danas možete da kuvate. Očekivao sam od Ive nešto možda eventualno prostije, neku prostiju varijantu, ali gulaš. Dosta zahtevna stvar, treba da provedeš vremena pored njega. I karbonaru da napravimo. E, karbona. Da. Ajde sada pogledamo predlog za klopu. Zašto? Zato što karbonaru svi misle da znaju da naprave. I sada ja sam radio, ne znam, i u restoranima i ostalo. I jeo sam karbonaru i bez neutralne pavlake i sa neutralnom pavlakom. Kao Italijani, neki drevni Italijani i ovo i ono. Oni jedu bez pavlake, razumeš, to prave, totalno na neki drugi način, opet bude sočna, gotivna, ceo fazon. A onda, znaš, i svako ima svoj neki recept. Mi smo našli neki, pa ćeš nam ti reći koliko se poklapa sa ovim tvojim, da li treba nešto se doda, oduzme, kako ti to radiš i ostalo, jel može? Može. Evo vam predlog danas za ručak, da se ne maltretirate ili ako imate lovu, kupite vag i govedinu, boli vas baš u. Ma da. Gledamo, karbonarica.